Na ovom istom mestu gde se sada nalazimo, gospodine Svilarov, 10. augusta biće održana redovna sednica Skupštine košarkaškog kluba Pirot. Za vama je jedna jako uspešna sezona, mnogo radosti ljubiteljima košarke upravo su pružili igrači našeg košarkaškog kluba. Pa evo da čujemo o čemu će se biti rasprava i na neki način da kažemo ono, verujem da će se sumirati rezultati i sve ono što obuhvata sednica Skupštine. Pa tako je, kao što ste i sami primetili, prošla sezona je bila uspešna za naš košarkaški klub, ne samo glavni rezultatski sa aspekta rezultata prvog tima, već i učešće mnogih naših mladih selekcija u raznim takmičenjima i na organizacijom i na tom nekom finansijskom ostvarenju finansijskih planova, tako da mogu da kažem da i prethodna godina, ali i 4 godine unazad koliko sam ja na čelu kluba, da smo se nekako stabilizovali i organizacijalno i finansijski i rezultatski i da je naš klub po mnogo čemu, čini mi se, jedan od najboljih kluba u gradu, a je da se dobro pozicionirao i na mapi košarkaškog regiona Istočne Srbije, ali, kažem, i globalno gledano na nivou Košarkaškog saveza Srbije. O tome govore, kažem, i poveravanje raznoraznih domaćinstva našem klubu kada su u pitanju završni turniri kojih je bilo nekoliko prethodnih godina, jedan put organizovana trening reprezentacije kadetske u našem gradu, mnogi naši klinci iz mlađih selekcija su redovni učesnici tih selektivnih treninga gde se selektuju igrači za reprezentacije, tako da kažem možemo sa zadovoljstvom da konstatujemo da je zaista naš klub, kažem, po mnogo čemu izuzetno stabilan i uspešan sportski kolektiv. Kada je konkretno reč o samoj skupštini, u pitanju je redovna skupština, na njoj će, kao što inače bude, dakle, usvaja se finansijski izveštaj za prethodnu godinu, usvaja se analiza uopšte rada i poslovanja i takmičarskog tog nekog ciklusa u prethodnoj sezoni i najavljuju se, naravno, planovi za narednu godinu i između ostalog na ovoj skupštini će biti izbor novog rukovodstva i novog predsednika kluba, s obzirom kažem da je 4 godine za nama, jedan, tako kažemo, mandat je završen, ali kažemo svim detaljima naravno bit će reći na samoj skupštini. Skupština je zakazana za 10. august, petak, u 18 časova. Očekujem dakle ovih dana da se pozivi upute i da, kao što uvek i do sada bilo, se obezbedi kvorum, pošto je ove vreme godišnjih odmora, uvek tu bude malo, da kažem, ne problematika, ali jednostavno takve vreme, pa uvek proveramo dakle, da li možemo da obezbedimo da većina članova skupštine bude prisutna. Mediji će također dobiti poziv, tako da, kažem, u pitanju su redovne stvari i redovne procedure. Ja očekujem da i nakon skupštine naš klub nastavi da funkcioniše na uspešan način i da beleži još bolje i rezultate u takmičarskom pogledu, ali naravno i dalju stabilizaciju u organizaciji i u finansijskom poslovanju kluba. Da li će biti reči na skupštini o daljim planovima i aktivnostima kluba ili tek kada bude konstituisano rukovodstvo da se o tim planovima tada razgovara? Gledajte kako izmenama zakona o sportu koje smo naravno mi ugradili u naš statut, upravni odbor kluba donosi od prošle godine plan rada, do prošle godine skupština na skupštini glasalo o tome. Ove godine, dakle, s obzirom da, kao što znate, i planovi se dostavljaju u gradu Pirotu još u maju mesecu za sledeću takmičarsku sezonu i godinu, tako da smo mi to već sa aspekta upravnog odbora odradili. Naravno, članovi skupštine će biti upoznati sa svim detaljima i sa svim planima, ali proceduralno i statutarno gledano plan rada usvaja od prošle godine upravni odbor.